toga ponižavan i gažen, meni ste govorili 100 puta, ti si lud što si bio na ratištu, ti si budala sa ratišta, meni lično. Čemu mi pričamo ovdje? Kako poštovanje? Gdje je bre poštovanje? Gdje je? Koji je Bora zadovoljan kako tamo kažu političari i ministri i već ne znam ko je nadležan? Pa taj Milovan Drecun koji je bio sa nama dole, znači novinar koji je bio sa nama dole, sa nama bi faktički bio jedan od nas, koji je sad narodni poslanik. Jel ga sam pozdravio? Prošao, ja sam ga vidio, prošao je pored parka, znači okren, nije shvatio, zna ko je tu, zna mene, zna da sam ja tu. Bitno je ta ideja, nije to samo mi sad dobijemo borački dodatak, stavimo pare u džep i idemo dalje, ne, nego bitno da mi prenesemo na tu omladinu duh orlova koji imamo, koji smo mi dobili od nekih naših starih. Na mom će grobu neće pisati ni četnik, ni partizan, pisat će srpski vojnik. Prosto jednostavno, može li to neko da shvati ili mora svakome ponaosob da se crta, ali mora izgleda se krene od predsjednika pa na dole da se nacrta svakome. Od čega se bre stidite i koga stidite? Ko vama komanduje bre? Vi vodite ovu državu ili neko vodi vas? Pa gdje su ti dezerteri? Zašto su zašto nisu izgubili posao? Zašto? Ako su i amnestirani, ali ne može da ga oslobodi toga da je on dezertirao. Evidentno je da dezertirao. Ok, neće ići u zatvor, ali treba da izgubi posao, državnu službu, da ne može se bavi. Nek otvara privatnu firmu, nek se snalazi. A kad nije znao da brani svoju zemlju, svoj narod, svog komšiju prvo. A ne da mi se bavi politikom dan danas ovdje. I da meni soli pamet što sam ja bio, što sam ga branio. Danas sa nama u emisiji Razbuđivanje naš gost bit će Nenad Stanić. On je veteran ratova na prostoru bivše Jugoslavije. Nenade, pomaže Bog i dobro nam došao. Bog ti pomogao i bolje vas našao. E ovako, na samom početku emisije, samo ukratko nam reci gdje i kada si ti rođen? Rođen sam 73. godine u Čačku. Dobro. U tom prvom dijelu emisije volio bi samo nešto ukratko da nam kažeš nešto o tom svom, kako da kažem, učešću u ratovima, odnosno u odbrani naše zemlje. Prva stvar, šta je tebe zapravo motivisalo da daš taj doprinos, odnosno ti si zapravo bio i spreman da položiš život na oltar svoje otačbine, je li tako? Pa moram reći da moje prvo, da kažem, učešće je samim tim odlazak na služenje vojnog roka s početka 1992. godine u Bosnu i Hercegovinu. Tačnije, mene je dočekao početak rata u Bosni kao mladog vojnika sa nekih 18,5 godina. Proveo sam tamo nekih 4,5 mjeseca u tim nekim početnim ratnim tenzijama i dešavanjima. Tad sam bio još mlad, jednostavno odazvao sam se na poziv, smatrao sam da je to ispravno, nisam imao neka druga razmišljanja. Svi moji, da kažemo, drugovi, klasič, prijatelji iz okruženja i starije moje generacije, pogotovo tamo iz Čačka, moj brat rođeni, mi smo bili istovremeno, iako tada po zakonu nije moralo da ide iz isto kuće, da, mi smo bili paralelno istovremeno nekih skoro 3,5-4 mjeseca. Da kažemo, starije generacije, oni su već 91. godine osjetili te teskobe rata. Eto, 99. godine stavio sam se na raspolaganje otačbini i ovom narodu da ga branim dobrovoljno preko vojnog odseha. Znači, za mene tada već, iako sam bio, da smatram tad u tom periodu zreliji, malo i stariji, sa 26 godina, nije bilo upitno da li treba ili ne treba. Znači, prvo, moralno i zakonski, smatrao sam i osjećao da treba da branim svoju otačbinu i svoj narod, što se i dogodilo, jer mi smo jedna grupa naših čačanskih dobrovoljaca i napravili smo spisak jedan i pre samog početka. Dostavili smo ga vojnom odseku i stavili se na raspolaganje. Dobro. O tim učešćima, da kažem, naših vojnika, kako ovih redovnih, tako i dobrovoljaca, snimljeno je, što se kaže, Bogu hvala, dosta dobrih dokumentarnih filmova gdje može da se sazna mnogo toga. Međutim, ono što sam ja teo tebe da pitam, o čemu sam i razmišljao proteklih dana, kad smo i dogovorili zapravo gostovanje, kakva su tebi osjećanja
kada čuješ recimo pesmu Vila sa košara? Pa, osjećanja su posebno, znam zašto me to pitaš, evo da ti ne persiram, pošto je ta pesma nastala baš zbog mene. Naravno. Naravno i to hoću da i naši gledalci čuju, kaže slobodno. Znači. Da, da, pesma je nastala baš zbog mene, eto da kažemo, to je nešto dozgo, Božja neka promisao, pošto eto u tim nekim trenucima ratnim i u trenutku mog ranjavanja, ja sam posle toga na nekom bezbednom mestu, dok me, da kažem, bolničar previjao moju ranu, izvadio ikonicu Bogorodice, pomolio se i zahvalio se što sam ostao živ, iako je ispred mene poginuo jedan drugar, koji u stvari poginuo za mene, jer mi smo tamo ginuli prvenstveno jedni za druge, pa tek za otačbinu i za narod. To je tako na svakom ratištu. Tako da se posle nekoliko godina, u stvari posle dosta godina, 2012. godine, ja sam dobio tu viziju, da kažemo, Vile sa košara, eto, imao sam sreću da poznajem Nevena Milakovića i pre, zvao sam ga, tu smo mi preko telefona, on koliko je čovjek uspeo da me shvati, pošto eto, ja nisam tad bio tu, ne, ja sam bio negde u nekoj posebnoj dimenziji, eto, Neven je uspeo da napiše nešto što će ostati za vekove u narodu, zapamćeno i, eto, moje, to je nešto moje neko lično, da kažem, ako mogu da kažem, da može ostati za mene i meni više ništa i ne treba, ali eto, pesma je posvećena svim vitezovima sa košara. Naravno. Tačnije, ta bitka na košarama koja se odvijala u proleće 1999. godine smatra se jednom od najžešćih bitaka koje je srpska vojska uopšte i vodila. Znači, ona se zapravo odvijala na toj granici između Srbije, odnosno tadašnje Savezne Republike Jugoslavije i Republike Albanije. Pa da kažem jednu stvar, tad u tom periodu nekom tenzija ta i koncentracija bitke jeste, ali ne smemo zaboraviti da je odmah posle toga usledio Paštrik i isto tako sa i još većom silinom neprijatelja, baš zato što nisu mogli... zbog dejstva i vazduha, baš zato što nisu mogli da prođu na ovom delu gde smo mi bili u rejonu košara, oni su još silovitije krenuli na Paštrik, znači tako da ne treba izdvajati sad kao nešto posebno. Ja baš kad sam im pričao sa tim vojnicima iz 150 i... Iz 125. i 549. Da, nego iz ovog bataljona 55. Pa da, 55. Oni su tada, to meni pričali pre par godina. Graničari, oni su podneli taj prvi udar. Da, da, kao mladi vojnici, graničari su podneli prvenstveno najžešći udar. Oni su to tada i rekli, kod nas jeste bilo jako žestoko, a da li je bilo žestoko na Paštriku, mi to ne znamo, jer nismo bili tad u tom momentu tamo. Tako da kasnije iz tih priča se otprilike taj neki mozaik i slaže. Meni je drago što oni nisu to uzeli na sebe kao samo mi pa mi. Nego je to kasnije možda, odnosno nakon 2000. godine uopšte rat na Kosovu i Metohiji, uopšte odbrana zemlje, nekako je prekrio taj medijski mrak. Trebalo je da prođe godina i godina i godina da bi primer radi počelo da se otkopala, da kažem, ta neka istina uopšte priče, počevši naravno sa pesmom Vila sa košara, koju je napisao Neven Milaković Likota, zatim kasnije još Nenad Milkić napisao svoj prvi roman, pa kasnije drugi i sa treći. Tako da, i krenule su i druge pesme. Da, Minuti Popadić. Da, da, napisao isto tu svoju čuvenu pesmu, koja vidim da sad na puno tih akademija, Bogu hvala, se izvodi. Tako da, kažem, reci mi, nakon 2000. godine, kad je zapravo došlo i do te promene vlasti u Srbiji, kakav je bio status boraca i veterana? Pa ja moram malo i vratiti pred i 2000. godine i vezano za ovu priču Košare Paštrik, znači uopšte cela priča je, mora biti jedinstvena od 91. do 99. i u jednom delu i do 2001. u toj kopnoj zoni bezbednosti, pošto imamo i tada poginulih i ranjenih i ratnih dejstava. Moram da kažem da je ovde zakazao kompletno sistem, znači od 91. da kažemo, od početka rata u odnosu
na ratne veterane i na ratne invalide, oni koji su već odmah postajali to, da kažemo, od 1991. godine. I stvorila se neka slika u društvu već tada da smo mi, pogotovo dobrovoljci ili ne znam šta, ludaci sa ratišta, da su išli da pljačkaju, otimaju, pale, žare, siluju. Posle 2000. godine mi smo postali zločinci, pošto su naši oficiri završili naravno u Hagu i osuđivani su tako. Naravno da smo mi isto, znači, po tom nekom lupom bili, senkom tih presuda, osuda i tog nekog stava, i ceo sistem je ovdje tek posebno zakazao, nadležne institucije, mediji pogotovo, jer smo bili svakodnevno maltene satanizovani kao učesnici ratova 90-ih, i oduzima nam je ta neka ljudskost naša, koju smo mi sigurno iskazali učešćem našem u ratu, i pokušaj neki da budemo izolovani od naroda kao što i jesmo, i predstavljani i označeni kao nešto loše, kao nešto negativno i kao nešto što treba da ostane iza nas i nešto nebitno. I sa takvim odnosom u stvari sve vlasti ove do danas, čak i danas, do sada nastupa i ophode se prema svima nama. To je evidentno i činjenično. Dosta je primjera, dokaza. Mi, evo, dan danas nemamo zakon o boračkoj invalidskoj zaštiti onaka kakav bi trebao da postoji, kao što je svuda u svetu i okolini, kao što je kod Hrvata, status zagarantovano, obezbeđen, poštovanja, prvenstveno poštovanja, znači ovdje se najprije radi o poštovanju, da. Toga nije bilo. Kako vi možete poštovati mene ako me nazivate ratnim zločincom ili pljačkašom ili već ne znam šta, ili budalom sa ratišta ili ludakom, ili na kraju kraja, pa ko te tera? Ali to govori ono, ko te tera da ideš, ali to najviše govori oni koji su dezertirali, ali koji su oslobođeni, koji nisu nikako kažnjeni, koji su oslobođeni svoje odgovornosti, a takvih je dosta bilo, i koji danas su, eto da kažemo, i dalje, čak i nekim institucijama, bave se politikom i tako, eto. Naravno da je to negdje preovladalo u sistemu i u društvu, u celom, da si ludak sa ratišta i niko ti nije kriv, a u stvari ti si kriv za ove ratove na kraju. Tako se sve, tako se nekako osjeća. Mi smo teret. I ne počinju ratnici, nego političari. Pa da, ali mi smo časno i pošteno odradili svoj posao, moralno i zakonski i pod obavezom. Uopšte nebitno da li je vojnik, rezervista, dobrovoljac, policajac, svi smo mi bili u obavezi da branimo, i to smo časno i pošteno odradili. Sve to drugo je naravno politika, i narod bi trebao, ako bi koga trebao da hvata za gušu, što se kaže, to su političari. Kako onda, tako i sada. I što se tiče te priče, ne znam, sada je o razgraničenju, ne znam kakvim glupostima, mi znamo da je, mi koji smo učestvovali, znamo da su granice tamo gde su naši ratni drugovi ostavili svoje živote i da su zalivali tu svetu zemlju u svojom krvlju. Da. Tu su ispisane granice. Gde je ispisana krv. Tako da taj odnos je zaista loš i negativan, poražavajući, sraman. Dan danas, eto, mi nemamo status borca, ratnika u Srbiji rešen, definisan uopšte i zakonom, sistemom, kako god bi to nazvali, nemamo to, kao što je to svuda normalno u svetu, a i čak to najbliže u okolini, mada to mnogima smeta ovdje kada se pomene ta komšijska, u ratovima naravno neprijateljska Hrvatska, ali eto sada kao komšije neke, da čisto kao primjer kako treba se odnositi prema svojim ratnicima. U Hrvatskoj je to regulisano tako što su oni posebna klasa u društvu. Pa sam taj ministar, izvini sad što ti moram da... Skoro smo dobili jedno, bilo je ta informacija baš 9. oktobra, pošto oni imaju svoje posebno veteransko ministarstvo, gde je ministar ratni veteran, i oni su izbacili skoro tačan broj živih učesnika u ratu, to je 438.000, mi to još nemamo. Trebalo bi nas da je barem 100.000 više ili ne znam za koliko više, ali mi to nemamo, i nadležni kažu da nemaju taj broj, da ne znaju okvirno onako, ali to je sve nekako nagađanje, u stvari više špekulativno. Ali kad taj sam ministar, njihov tamo, veteran, kaže da branitelji ti njihovi, odnosno veterani, nisu teret države, nego temelj države,
javno, znači na televiziji, u društvu, o čemu mi onda više imamo da pričamo. A mi smo ovde, u odnosu na tu, na tako nešto, mi nismo ni blizu nekog temelja, a trebali bi da budemo. Mi smo nešto i više od tereta, mi smetamo nekome, to je evidentno, jer mi neke osnovne stvari nemamo zagarantovane, za koje smo u stvari uskraćeni sve ovo vreme, sve ove godine, ali pitanje je samo ko i zašto tako odlučuje i zašto je to tako sve ove godine. Reci mi, radi iz tvojih nekih saznanja, tokom tih 90-ih godina, je li odnos prema ratnim veteranima i ratnim vojnim invalidima bio bolji nego što je to nakon 2000. godine ili kako je tad bilo? Moram da kažem jednu stvar, opet da ne bi tu došlo do neke, ne znam kakve, pošto je sve naravno, da, i politika je sve, mislim ja nisam nikakav stručnjak ovde i šta ja znam, ali eto mogu govoriti na osnovu nekih mojih spoznaja ili mog ličnog doživljenog iskustva, iskustva mojih ratnih drugova i ostalih ratnih drugova, porodice poginulih boraca i ratni vojni invalidi imaju nekakav kakav takav status i nekakvu da kažemo tu socijalnu materijalnu zaštitu koja apsolutno je daleko od savršene i koja je apsolutno može da se popravi uvek i svakoga trenutka. Ali imaju neki imunum. Ratni veterani, naša braća po oružju, nemaju ništa već, znači 28 godina. Kako oni od 91. godine, tako i ovi od 99. da kažemo najmlađi, nemaju ništa, znači ni slovo od S od statusa, a kamoli od nekih beneficija, primanja. Mi smo imali ovde, samo u Beogradu, ali to je opet isto bacanje na te neke lokalne vlasti, tu se igra sa nama da nije nadležna republička vlast, pa tako imali smo ovde na lokalnim vlastima gde su davali veteranima nekakve subvencije za 50% na komunalije, pa je to smanjeno na 30%, evo ja i sam ne znam, smatram, mislim da je to i ukinuto već. I naravno da će ljudi, veterani, ne znam, iz Čačka, Novog Sada, mada je bilo neki pokušaj u Novom Sadu isto, iz Vranja ili već bilo gde iz nekog najmanjeg mjesta. Pa zašto ne bi oni? Oni moraju da pitaju nekoga, ministra, vladu, predsjednika, pa zašto ljudi, ako mogu u Beogradu, zašto mi ne možemo imati tako nešto slično i što bi bilo najlogičnije? Pa naravno, imamo primjer, kako se kaže, tih nekih ratnih dnevnica, po meni lično jedna sramna, veoma sramna priča, za sve one koji su uopšte pokrenuli tu takvu neku temu, ali činjenica je da smo imali u jednom periodu 2006. da je u 6 opština na jugu Srbije isplaćeno ljudima neki novac su dobili. To je okarakterisano bilo kao ratne dnevnice sa jedne strane, dok je država tvrdila da je to neka socijalna pomoć. Kako god, činjenica je da je jednom delu ljudi dati novac, a da većini nije. I onda se postoje pitanje zašto ovi mogu da dobiju, a drugi ne mogu. Tako da je to namerno napravljeno? Pa nekako sve, može se mnogo toga utumačiti da je svesno s namerom rađeno da se ljudi dele. Da se ljudi dele, jednostavno, moje opet lično mišljenje da da je veteranska populacija broji veliki broj ljudi, da je to, na primjer, kad bi neko bio toliko, da kažemo, častan, pošten, ili već šta bi, kakav bi to čovjek trebao da bude, čovjek ili grupa ljudi koji bi okupila te ljude, da bi to izuzetno bilo jedno glasačno telo, kao što je i bilo, stvari sa obećanjima raznoraznih politika, ali do sada je to izdeljeno na razne politike, na razne udruženja i mi nemamo neko to, da kažemo, jedinstvo među ljudima u smislu opšte stvari, kad se opšta stvar dešava, ne može da se dopre do ljudi baš iz tih nekih razloga, jer stalno neko nešto nameće, neku svoju priču, neke svoje ideje, neke svoje, kako da kažem, programe, može se reći, zato što i to generalno kad pogledamo, kad podvučemo, u stvari je služilo samo za deljenje. Zamajavanje, jednostavno zato što su ljudima prosipane mrvice. I sad imamo to, opet, ja ne volim to, ali morao sam da pomenem, eto, to je taj primjer kad se ljudima, eto, jednom delu se da, a onda ovi ostali se bune, kako oni mogu, mi ne možemo, i to se stalno vrti u krug za sve. A opšte stvari se ne rešavaju već godinama, koje mi, evo mi sad u ovom trenutku,
postavljamo, koje niko do sada nije postavljao i stavljao na značaju, pitamo, ali i dalje neko je, se pravi gluv ili lud, pa ne želi ništa da nam odgovori. A što se tiče toga sad statusa i prava boraca, odnosno veterana, nakon 2000-te, je li došlo, da kažem, do neke promene, da kažem, na bolje, na gore, ili... Ja sam upravo rekao da ljudi ništa nisu dobili. Kad kažem dobili, ne kažem samo na, ne odnosi se samo na materijalno. Ako govorimo o poštovanju, onda je to posebno od 2000. godine to nepoštovanje zastupljeno, da kažem. Znači, poštovanja skoro i da nema. I mi smo to osjećali sve ove godine, pogotovo posle 2000. Ako smo malo pripomenuli da su ljudi od 2000. godine okarakterisani kao zločinci. A to znamo, znači, dovoljno da uzmemo samo arhivu medija, svega, da pogledamo, ne treba mnogo tu ni pameti, ni stručnosti, samo treba da osvežimo svoju memoriju, da vidimo kakvi su to bili odnosi. Da, Srbi jesu, što se kaže, šampioni zaborava u svim tim sferama, ne samo po pitanju rata, već uopšte i svojih žrtava i svega ostalog. Tako da, ovo sam teo da te pitam, u proteklih 15-20 godina, jesi ti bio član nekog veteranskog udruženja? Pa ja sam bio kao lakši, da kažemo, ratni vojni invalid, lakše kategorije, onda ja generalno sebi negde ne smatram invalidom, mada eto, problemi postoje, zdravstveni, razni. Bio sam tu na Starom gradu, vodio sam 2 godine to udruženje ratnih vojnih invalida, onako, opet da kažemo, više tehnički i neke stvari su odrađene, ništa nešto posebno. Eto, to je to. Znači, neko moje članstvo, angažovanje, probao sam, ne znam, kroz neke pokrete veterana da ostvarimo neka prava. U stvari sam shvatio da je to sve u suštini i tad bilo zamajavanje, kao i sad, i da su ti neki određeni ljudi. A što misliš da je tu bio problem kod tih, da kažem, ostalih nekih veteranskih udruženja, pošto ja kako sam vidio ima otprilike najmanje 20-ak tih veteranskih udruženja u Srbiji. Mislim, ne mislim sad veteransko udruženje 3-4 člana, već neko ko broji, šta znam, primjer radi udruženje koje ima više... Hiljada. Pa da. Pa da kažem, negde sad se ne znam, mešetari se, ali treba da se uđe u taj APR, da se uzme, da li preko 800-900, ima ukupno što opštinskih, što raznih udruženja, ali ima taj ideje određeni broj udruženja, ne sva, jedan deo udruženja su za apsolutno svaku pohvalu i za rad, ali i ova udruženja, da kažemo, koja su uvrežena, i ti ljudi koji predstavljaju ta udruženja, koji se ponavljaju već 20 i nešto godina, su isti ljudi. I dovoljno je to samo da govori o čemu se radi. Ti ljudi su stalno ostali uvreženi, da kažem, uz neke vlasti koje su se rotirale sve ove godine i koje su, eto, kroz programe isisavale novac iz budžeta građana za, ne znam, razne neke projekte, ko zna kakve, koje niko nije ni proveravao, gde je taj novac išao, šta se dešavalo s tim novcem, zna se ili ne zna se, tu bi imalo posla i za nadležne ove službe koje sprovode pravdu, molim. Da, kontrole i za policiju, i za sudstvo, i za sve, za javnog tužioca, da se vidi gde je taj novac išao, šta se sve dešavalo sa imovinom ratnih vojnih invalida, ko je kako radio, a mora da se okarakterišu kao parazitska ili štetočinska, zato što sigurno su radili na štetu našu. Moja prava sigurno nisu adekvatno i na pravi način predstavljali niti tražili. I, na primjer, zašto bih ja morao da budem član bilo kakve, daleko bilo politike, ali takvog nekog udruženja da bih ja ostvario neko svoje pravo. Eto, valjda bih ja mogao da se bunim, da eto dođem tamo u Pionirski park, postavim šator i da se kao heroj, eto, ako kaže neko da sam heroj, junak otadžbine, ponosano, da iskazuje neko svoje nezadovoljstvo, pa valjda bi trebao da budem prvenstveno saslušan, da se vidi da li je to moje nezadovoljstvo realno ili ne, a ne da budem ignorisan. A da me neko tamo predstavlja, hvali sa mnom ili kad njemu odgovara za neke svoje, da li kakve poene, da kažemo, političke, glasačke, već ne znam koje, da se hvali sa mnom, sa mojim učešćem na Košarama, a kad ja treba da kažem nešto, da budem ignorisan. Eto, tako da ta udruženja sigurno nisu dobro radila, određeni broj njih, mora se reći, oni su tog novca sami sebi odredili,
plate, putne troškove, imaju svoje sekretarice koje plaćaju plate. Dole, ovdje u Beogradu, isto ljudi ne znaju, preko puta željezničke stanice na Savskom trgu broj 9 postoje tri ulaza. Ima jedna zgrada velika koja je pravljena između dva rata, odnosno za vrijeme kraljevine. Da, ima stara crno-bela fotografija i zna se u stvari namjena je, i pisala je ovako na zgradi velikim slovima Dom ratnih invalida. Tako da sada možemo i posle ove emisije da uzmemo kameru, da odemo da snimimo to dole. Dovoljno je samo s polja da se snimi šta je. Vide se reklame, imaju neka dva hostela, imaju neke radnje, neki amani, neka čudesa, neki bioskopi, i ima seksi shop. Eto, koji ko zna koliko godina tu stoji, a to je zgrada, da kažemo, prvenstveno namjena je bila Domu ratnih vojnih invalida. Ratnih invalida, naravno, posle Drugog svjetskog rata, to je preuzeo SUBNOR. Sad je tu već ko je više ušao, kakva udruženja, ko to iznajmljuje, ko šta radi, jer dole ima i klub, ima i restoran, ima streljana, znači imaju, da kažemo, ta tri ulaza ima dosta kvadrata. Eto, to je jedan, ta zgrada bi mogla da bude i da se vrati namjeni, da bude Dom ratnih invalida i svega toga, i jedan taj deo može da bude, eto, u našem nekom predlogu da bude izgrada za ministarstvo veteransko. Naravno, imalo bi logike i smisla. I, na primjer, tu preko puta, tu odmah ispred te zgrade između željezničke stanice i tog Doma ratnih invalida, postoji jedan spomenik. Nazovi spomenik. Pa da kažemo, nazovi spomenik, odnosno sramota. Jedna. Ja bih pre tako. Pa eto, bio si, video si, ja sam to baš snimao dan posle nego što je otkriven. Jedna, dve ploče, ovako jedna staklena i jedna metalna. Iz profila se ne zna šta je to. Sa prednjeg dela mora da se priđe na manje od metar da bi se pročitalo da na tom spomeniku piše na svim poginulim braniocima i žrtvama ratova 90-99. Znači, centralni spomenik. A evo, laički, koliko znamo, dve odlike spomenika, dve crte te bitne za spomenik su rodoljubiva i umetnička. Eto, za mene kao laika tu nema ni jedne ni druge crte, niti je to rodoljubivo, niti ima neke posebne umetnosti, tako da to govori u nekim periodima kakav je odnos ljudi, odnosno vlasti i nadležni prema nama. I ne samo da kažemo živima, nego i mrtvima. Ja mislim da je to neko, što se kaže, od gradskih vlasti podegao više zato da bi oprao ruke, ali zapravo ne i savjest, jer savjest, ako pogledamo realno, ne može da dozvole da se tako nešto zove spomenik. Isto tako po meni i ovo što su stavili ispred crkve Svetog Marka, ima tamo taj Tašmajdanski park u centru Beograda, gdje je napravljen spomenik u vidu neke ploče koje je zalepljene na neki kamen koje nažalost može svako kuće tamo, pošto dolazi dosta ljudi sa psima, da nažalost, ja se izvinjavam na izrazu, da zapiša. Da zapiša. Tako je. Znači, bez ikakve sramote, bez ikakvog blama, mislim, nije mi jasno, odnosno, meni je jasno da je to neko predložio da to bude tako, ali mi nije jasno zašto su na kraju krajeva porodice tih žrtava pristale da im to bude spomenik. Pa ne mogu oni da na nešto pristanu jer nisu ni pitani. Znači, ne trebaju da se te porodice poginulih, da se sad stavljaju u neku poziciju da su oni nešto odgovorni. Nisu sigurno odgovorni, ali nisu ni pitani, kao što niko od nas ništa se ne pita ovdje u ovoj zemlji. Tako i za ovu boračku populaciju. Ko je pitao? Pa došli su tad, kad je bio tad spomenik, došle su, znači imaju snimak i imaju izjave tada nadležnik i ko je bio gradonačelnik i sve, ko je otvarao to. Znači, došli su roditelji i bunili su za to. Mislim da je bilo čak i neko hapšenje tih ljudi. Ne mogu sjetiti da li nije bilo hapšenje, ali generalno nekoliko tih, da kažemo, porodica, odnosno roditelja poginulih, su došli da se bune povodom tog spomenika. Ali je li to vredilo čemu? Nije. Znači, nije. Svakako, sve vlasti do sada i kao i ova rade po svom nahvađenju, po nekoj svojoj volji, ne znam na osnovu čega,
ko njih savjetuje, šta ko radi. Evidentno je, na primjer, da je to ovo ministarstvo koje je nadležno za naš borački sektor, ne radi se kako treba. Nisu stručni ljudi. Znači, uopšte nisu posvećeni tom poslu. Oni bi trebali da rade u našem interesu. Čak su tamo imali neke savjetnike koji se zovu ratnim invalidima, samostalne savjetnike. A jesi ti imao da kažem direktno sa njima nekog kontakta u prethodnih tri godine? Pa tri godine mi smo imali, da kažem, ove godine imali smo raspravu, javnu raspravu o boračkom zakonu u 13 gradova u Srbiji, na koje smo eto učestvovali, jedan određeni, da kažem, broj nas. Ja sam lično bio na svih 13 rasprava. Tu su, eto, bili, vodili su tu raspravu predstavnici ministarstva, znači državni sekretar, samostalni savjetnik i ti ljudi, tamo pravnici koji rade u tom ministarstvu. I naravno da smo imali kontakte, imali smo, da kažemo, te zvanične kontakte, imali smo i posle rasprave, neke razgovore isto u ministarstvu, čak i sa ministrom Đorđevićem Zoranom, ali taj čovjek, kako možete da steknete utisak da taj čovjek želi da se bavi sa vama i vašim problemima, kad mi na našem nekom tom sastanku gde je možda 100 ljudi, gde ne daje reč, ako se javlja supruga poginulog borca, se javi za reč, ne dobija reč, i gde on dolazi sa rukama u džepovima i kaže, ja sam ovde među vama, meni je stalo do vas, ja ću se boriti za vaša prava. Ali to kaže sa rukama u džepovima. Znači, mene je baba naučila da se u zatvorenom prostoru ruke ne drže u džepovima. I da je to nekulturno i nepristojno. Tako da nama dovoljno je ta slika samo. A može onda priča šta god hoće. Ali to se i kasnije pokazalo, taj neki njegov odnos, baš je on delo sada našeg boravka u Pionirskom parku za ovih 46 dana, zašto nije došao. Eto, tu su heroji, porodice poginulih, invalidi bez ruku, nogu, očiju, pravi, nisu lažni. A ne, on je okarakterisao u njegovi nekoj izjave da smo mi nešto minorno i nebitno, 0,1%. A reci mi, šta je tebe konkretno, da kažem... Tako da, izvini, imali smo priče, ali koje nisu donale neke... Ništa, zato što nas i dalje drže u tom nekom podređenom položaju, ne shvataju nas ozbiljno, to su ljudi koji se ne razumeju ovu temu. Znači, ove stvari bi morao neko da se kaže ko je bio u našim čizmama da radi za nas kako treba na pravi ljudski način, da se bori za naša prava. Da li to bio ministar, sekretar ili bilo ko, ali taj bi trebao da bude neko ko je prošao našu priču, ko je osetio, barem da je veteran, invalid, znači da je bio, da je omirisao barut, barem nekog vremena. Pa dobro, ili to, ili bar da ima neki ljudski odnos prema tome da sasluša sve i da tu izvuče, što se kaže, neke zaključke, na kraju krajeva da imate neku zdravu komunikaciju, ali koliko sam shvatio iz svoje priče... Toga nema. Da. Ne. To sam te da ti pitam, šta je tebe konkretno nateralo na taj dolazak sa svojim saborcima u Beograd, odnosno u Pionirski park, da tu zapravo postaviš šator i zapravo da zatražiš na neki način od javnosti Srbije, jer nadležne institucije očigledno da zatvaraju oči, ali od javnosti Srbije podršku za rešavanje vaših zahteva. Pa, nateralo nas je to, baš sve ovo što smo govorili do sada, znači to više je skoro ignorisanje ljudi, sad će, za manje od dve godine će 30 godina od početka rata, znači da kažemo 91. 30, znači 3 decenije, mi smo u trećoj deceniji već neostvarenih prava, nemanja poštovanja, pravog odnosa, iz svega toga, iz... Kad sam pomenuo raspravu o zakonu ove godine, isto je bila rasprava o zakonu, predlogu sa prethodnim ministrom koji se zove Vulin Aleksandar, isto on je bio nadležan za naše boračke pitanje, gde on obećavao da će bude zakon rešen do 2016. Mi smo imali raspravu 2014. na 15. I tada smo isto davali neke, samo u manjem broju nego sada, tih naših nekih predloga. Isto smo bili ignorisani, isto je tako sve bilo i na kraju nije bilo ništa, s tim što smo se mi tada stali, da kažemo, ne povukli, ali jednostavno smo se zaustavili i od svega toga nije bilo ništa.
Sada smo isto ušli u raspravu, ali ovoga puta smo odlučili da nećemo da stanemo. I ovo je naš taj dolazak u Pionirski park i u stvari naša želja je volja da istiramo sada stvar do kraja, da se to reši, ali da se reši na pravi način, a ne kako oni to žele da reše. Jer to što oni žele da reše nije u našem interesu. Pogotovo nije u interesu boraca. Tako da u sve te neke pokušaje i te odnose, svu tu celu priču, mi smo definisali neke stvari, još moram da kažem, na sretenje prošle godine, 2018. Imali smo mi i ranije priča o tom mogućem kampovanju, ali imamo primjer isto, opet da kažemo Hrvatska, tamo su ti veterani, oni su kampovali isto dugo. Dugo, dugo, mnogo duže nego što smo mi sad. Mi smo apsolutno spremni isto tako nešto da uradimo. Imali smo tu priču i mi smo, eto, došli smo do toga konačno ove godine da da smo mi primorani da skrenemo pažnju nadležnih koji nas ignorišu, ali i ti mediji da kažemo, pa mi smo RTS-u tamo pred vratim. I ta javnost. Znači, mi smo svima pred vratima već 46, 47 dana danas. Jel vas kontaktira neko sa RTS-a? Pa da kažem, mi smo išli tamo, nosili smo tamo taj naš zahtev koji smo predali predsjedniku sa tim našim zahtevima, zahtev da nas primi. Oni kao ne, pa sutradan kao donesete na pisarnicu, pa mi smo odneli na pisarnicu. I šta znam, oni su 10. i 11. dan su se pojavili, tu je jedna ekipa bila koja je snimala, možda neki pola sata je snimala, ali je to bilo u dnevniku uveče, bilo pa ne pun minut je bilo, možda u naraciji ili čak moj deo, možda 20-30 sekundi. Znači, ništa dovoljno vremena da bi moglo se dotakne suštine. Za ovu temu je potrebno čitava možda serija emisija od po sat ili sat i po da bi mogli da jednostavno skrenemo pažnju javnosti i nadležnih o čemu se radi. A sem RTS-a, je li bilo, da kažem, još nekih ovako medija koji imaju neku nacionalnu frekvenciju? Pa bili smo na Happy-u tamo, pa mislim, eto, šta ja znam za tu televiziju, moram reći, bilo je dosta kritika, malo smo bili isto ignorisani, zvali smo tamo neki ljudi koji su sve to isto, da kažem, hvalili sa herojima i sve, ali na to neko ignorisanje isto, šta ja znam, i u jednom trenutku je bila ta neka emisija gde smo mi bili i da, dobili smo neku priliku i moram reći da smo to odradili, ali ja, ko su mogli neki teroristi da se pojavljaju na toj televiziji po 3 sata da govore, pa možemo i mi bar ne jedno sat, dva. Juče sam ja baš bio kod ovog Vanje Bulića, bila je iznena, to je bilo neki poziv, bila je emisija, ovaj, da su bili, bila je emisija o depresiji i bili su tu neki psihijatri i jedan glumac i jedan sportista i oko depresije i onda sam bio pozvan ja da vezano, jer je depresija usko vezana za taj posttraumatski stresni poremećaj, tako da eto, bio sam juče ja isto na toj nekoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom i to je to, uglavnom smo medijski pokriveni internetom i tim nekim portalima. Da, šta ja dobro, znam. Odnosno, ja kako sam shvatio, imate vaš portal koji je na braniku otadžbine.rs, gde zapravo... Pa imamo neki tehnički problema, morat ćemo to sad da promenimo, vidjet ćemo, objavit ćemo to malo, imali smo neki iz tehničkih problema, moramo to da... A dobro, ima, čini mi se... Imamo stranicu, imamo Facebook stranicu, imamo i taj Instagram smo otvorili, imamo Twitter, ali portal ćemo ponovo iz tehničkih razloga, otvorit ćemo novo portal sa istim tim nazivom, na braniku otadžbine.rs. Da ne, rs, ne znam, vidjet ćemo šta će biti, uglavnom na braniku otadžbine. Aha. Dobro, reci mi, što se tiče Pionirskog parka, kako zapravo funkcioniše, da kažem, trenutno vaš život tamo? Pa eto, moram da kažem da smo mi tamo od 5. oktobra, mi smo došli pred skupštinu 5. oktobra i našim tamo prijavi skupa je da mi nećemo odustati do ispunjenja zahteva. I naravno, mi smo prvo htjeli se postavimo to sa šatornim skupštine, to nam nisu dozvolili. Onda smo mi pitali možemo li preko puta u Pionirski park, jer smo vidjeli tamo neke šatore koji su nam rekli da stoje 6 mjeseci. Pa eto, kako mogu ostali, možemo i mi, oni su rekli možete, mi smo se tako i postavili, proširili smo taj kamp, naravno da niko od nas nije na takav način ostvarivao svoje prava i ovo je nešto prvo, da kažemo novo, nemamo nekih posebnih iskustava,
ali neka vodi nas neka odlučnost i volja i želje da stvari i zahtjeve te da se reše. Tako da, eto, mi već 47 dana funkcionišemo, da kažemo, uz neke uspone i padove, ali funkcionišemo, moral je dobar kod ljudi, posjećaju nas ljudi i narod svaki dan se osjeća, pokazuje tu neku svoju ljudskost, koja je naravno najpotrebnija u celoj ovoj priči, kao i u celom društvu. Pripremamo se sad za neki hladniji period, imamo tu, pokrenuli smo akciju pismene podrške našim zahtjevima, da na tim formularima. Da, to sam da te pitam, ljudi koji dođu, građani, oni mogu da potpišu zapravo podršku vama za ostvarivanje Pismena podrška baš našim zahtjevima i na svakom tom formularu stoje ti naši zahtjevi, tako da, znači nije ni peticija, ništa, znači baš isključivo pismena podrška. Da, da, to sam baš i hteo da razgraničimo, odnosno raščivijamo, da nije to nikakva peticija ko što, vidim da malkice neko ubacuje buvu, pa kao to je za osnivanje neke stranke ili ne znam tu nije šta. Ma da. Nije, to je samo što se kaže jedna ovako podmetačina ljudi kojima zapravo smetate, a zapravo ne veze sa istinom. Pa moram da kažem, ako smo se već dotakli te ubacivanje ti, kako se kaže, buva i buvica, kosti i kostiju, pa sad očekuju da se mi kao neki besni, gladni, jadni kerovi da se pokoljemo kod tih kostiju, moram da kažem, da, prvenstveno i ograđujemo se od svega toga, jer mi smo došli tu i naglašavamo i opet i ponovit ćemo i stvarno je tako, jedina pripadnost naša je otadžbine narodu za koje smo se borili. Tako da, mnogi pokušavaju da iskoriste taj deo, mnogi da kažemo da označe kao nešto negativno, loše, da bi se to, eto, ukaljalo, da, jer takvi ti baš i ta neka određeni ti ljudi iz tih udruženja i ti neki ljudi, u stvari njima je to i posao, te god se nešto časno i pošteno pojavilo, neka priča, oni su bili aktivirani odmah da to napadaju, da šta ja znam, evo napadan sam ja tu za neki novac, prvenstveno moram kažem da mi nemamo nikakav račun, niti ko skuplja kakav novac, niti ko se to organizuje, znači svako ko se organizuje da skuplja neki novac, a da se poziva na nas, taj odmah treba krivično da odgovara. Znači mi sigurno, nama dođe, neko donese određeno, a mi to upišemo sve u svesku, eto i taj novac koristimo za neke naše potrebne svakodnevne. Radi za vodu. Pa eto, na primjer, eto, da, isključili su nam vodu, ne znam, sad, ajde, okej, ljudima to donose, onda vidiš, donose ljudi svaki dan neke balone vode, mi to koristimo. Pa šta ja znam, eto, ako postoji taj neki zakon tamo koji određuje kada se zatvaraju te javne česme, da kažemo, zbog verovatno zime, hladnoće, ali mi vidimo da u prognozi mraza još neće biti dugo, a nama ta voda zaista, je potrebno barem za to, se zatvaraju kad su najavljeni neki radovi, ne da je Bože pukne neka cev ili nešto tako. Pa dobro, ali da kažem, ima to periodo kad je mraz, kad je zima, zatvara se to, ali nisu oni samo to zatvorili nama, zatvorili su i svakom ko dođe u park i toj deci koje se igraju i šta ja znam. Nije nam dato da postavimo, pošto imamo tu blizu, postoji onaj toalet koji radi od 6 do 10 uveče, neki tamo automatski, i posle 10 uveče mi idemo tamo u garažu, Pionirski park, naravno koristimo toalet, ali mi smo tražili dozvolu da postavimo taj mobilni, onaj plastični, tu blizu nas, jer mi imamo tu ratne invalide, imamo jednog brata koji, na primjer, eto, nema nogu i na štakama i sad njemu je nekako preko dana, nije mu daleko da dođe do tog toaleta koji nam je zaista blizu. Ali ono uveče treba da se lomi tamo oni stepenice i da ide tamo do te garaže. Znači jednostavno, eto, nisu nam to dali. A kako obrazloženje to da... Pa da narušavamo, da ružimo tu zelenu površinu, ali šta ćeš, većeš ruženja nego što su tu šatori raznih dimenzija, boja i već svega toga, ugažena ona trava i to, mislim, kad smo već tu, da kažemo, ali ta će se trava kad se okosi ona poraste, ali čovek ne. Tako da te priče ruženje svega toga isto ne stoje, ali dobro, imali smo neki isto, kad smo imali akciju davanja krvi, otišao sam dole u gradsku upravu tu, pošto su nam ljudi
izašli susret, da kažem, iz Zavoda za transfuziju krvi. Krv je naravno potrebna svima, u krvi ne piše da li je neko dobar, loš čovjek ili član neke partije. I mi koji smo to davali krv već na svojstven način, eto i ovoga puta, ali nisu nam dali da, nisu imali razumevanje i da, da treba da nam dozvoli da tu dođe taj autobus da vadi krv, ali ovi ljudi iz transfuzije svi, ako je nedelja neradan, ipak su otvorili su zavod i ta je akcija sprovedena. Izvinjam se, moram da kažem da eto, postoje razni ti neki načini, napadi, jer mi evidentno smetamo tu, smetamo sigurno sa tim našim šatorima, jer baš naglašavamo ono što jeste bitno suštinski, što je opšte, i na neki svojstven način, prvenstveno na čast i častan i pošten način, i to evidentno nekome smeta, i najviše smeta, kako je jedan rekao od braće, zaista zato što mi ne pripadamo nikome. Znači, niti smo nekim udruženjima, niti smo nekim daleko bilo politikama, eto tako, znači, svoji smo ljudi, kome to smeta, ne smeta, mi ćemo biti tamo dokle god je potrebno, do kraja, do ispunjenja naših zahteva, kako će to biti, kako će izgledati, koliko će trajati, ne znam, vidjet ćemo. Reci mi ovu još jednu sitnicu, je bilo pokušaj ovako zloupotreba nekih raznih tako udruženja da vam dođu, da vam se šepče, da se slikaju, da to vas neko na neki način, što kažu, prisvoje. E, vi ste sad kao sa nama. Pa jeste, ali to je, mislim, to je za mene lično gubljanje vremena i energije, ali mi moramo da se isto ograđujemo i od takvih stvari, jer eto, tako je u ovom sistemu. Kad god se negde javno neko oglasi, ako kritikuje, ne znam, vlast, odmah je on neka opozicija ili kontra. Mislim, mi treba sada nacrtamo svakome ponaosob da ne pripadamo nikome, ničemu. Naravno da su neki pokušavali tu da dođu, da sole nama pamet, ali mi to eto, sigurno ne dozvoljavamo. Neki se kao ljute, valjda očekuju da ćemo mi sada poletimo za njima, da sad, kao i do sada što je rađeno, pa mi ćemo, pa zašto ovako, zašto onako, ne. Mi smo tamo, mi živimo tamo, to je naša kuća i postoji kućni red koga se svi moraju pridržavati, eto što se kaže, od đakona do patrijarha i od vojnika do generala, znači tako mora biti. Neka pravila postoje i taj red. I što se tiče tog odnosa, jer ljudi ne shvataju kad mi kažemo iz nekog našeg ugla, a zaista je tako da jedina naša pripadnost je otadžbini narodu za koji smo se borili. I onda dođe neko ko je, ne znam, politički ili već kako obojen i ne shvatajući to, taj naš stav pokušava da nametne neki svoj stav koji mi ne prihvatamo, eto, i ograđujemo se svega toga. Znači, prvenstveno je ta ljudska i bratska podrška je sigurno dobrodošla. A zloupotrebe će sigurno biti i mi ćemo i dalje biti napadani. Sigurno će toga biti još. Koliko... Pa zavisi koliko budete se što smetali. Pa smetali sad, mislim, zamisliti to sad što kažeš, meni smetali. Pa to je to u stvari. Znači mi, evidentno je da, eto, mi kao borci, ne samo tu, što smo mi 46 dana, verovatno sad opet smetamo, ali mi uopšte kao populacija smetamo, ne, kome? Ja bih volio da dobijem taj odgovor, kome mi više smetamo? Zašto mi više nekome smetamo? Ali ako smo sad okarakterisani kao neki heroji, kao neki junaci, ne znam već šta, zašto bi mi nekome smetali, pogotovo kad izražavamo svoje nezadovoljstvo, neki pokušaj, da ostvarimo svoja uskraćena i osnovna ljudska prava, opšta, koja, eto, znači imamo, da je taj dan ratnih veterana, naš je izbor, naša ideja i naš je izbor da ga obeležavamo na Vidovdan, jedina je sva logika, crkva tada daje pomen svi poginulim ratnicima od boja na Kosovu do današnjih dana, eto red je da mi živi ratnici izađemo prvenstveno mi, jer oni su ginuli na naše oči, ti naši ratni drugovi, da se mi setimo njih taj dan, znači da se mrtvi ne zaborave i živi da se poštuju. Jednom godišnje državna neka svečanost, ako ta država se hvali sa nama i ponosi, eto, treba znači na neki svečani državni način da to ispoštuje, naš izbor. A to je pokazatelj isto koliko država u stvari nas ne poštuje.
jer neće da nas osluša, neće da usliši, neće da prihvati taj naš izbor. I baš taj ministar Đorđe Zoran, ovaj, inače on je bio i vojni ministar prethodno, pa Vulin, rokada sa Vulinom, to je samo šahovski jedan potez bio, brz, ovaj, taj ministar koji je sad zadužen za naša pitanja, isto je na tom jednom sastanku, baš gdje je i držao te ruke u džepovima, ovaj, gdje sam na moje izlaganje, naravno, on je rekao da, pa, da treba razmisliti o nekom drugom datumu, da ipak taj dan, ne znam, crkva, mediji, gužva, kao u smislu prenatrpadno je to sve mnogo, pa kao sad još i mi, kao još i veterani, pa kao bilo bi to previše mnogo, ne znam, za javnost, već za ne znam koga. Ja sam onako to ovako slušao i gledao i naravno morao sam da repliciram, u stvari ja sam ustao, nisam ni tražio reč, ja sam jednostavno ustao i rekao mu da je to naš izbor, baš iz te, pošto smo prepušteni mi sami sebi, jer mi jesmo prepušteni sami sebi sve ove godine, da je to naš izbor i naša odluka i mi ga već obeležavamo u Čačku već par godina i da ćemo ga mi obeležavati bez obzira kako država bude rešila. Znači može država da šta god hoće da radi. Mi smo već to izabrali, odlučili, mi ga obeležavamo i to će tako biti. I dok smo mi živi, tako će biti. Može ministar da bude i on ministar još dok smo mi živi, ali i može pričati šta god hoće, mi ćemo ga obeležavati. Vidovdan, dan ratnih veterana, eto koji svuda u svetu. Sad je bio 11. novembar, naravno nama nametnut kao neki dan primirja, a mi to znamo da je to u stvari dan pobede. Pa gubitnici da su naši slave dan primirja, da. A pobednici slave dan pobede. Pa naši prađedovi su ih pobedili. Tu ne znam zašto je bilo sporno to da se kaže, ali opet je to je neko nametanje. Isto ne bih sad mnogo oko toga, ali htio sam da kažem ovo. I ovaj, ali opet kao neki primjeri. 11. novembar je dan, znači i Amerikanci to obeležavaju, isto kao dan njihovih veterana. Dan ratnih veterana. I sad, znači, to na, u celoj državi je poseban dan, znači na svim nekim, ne znam, utakmicama, svim, u suda. Na javnim dešavanjima, znači oni izražavaju svoje poštovanje, imaju manifestacije, te prave parade ponosa, ne ove lažne, znači sa ratnicima, gde se iznose isto kao što je besmrtni puk, iznose se slike poginulih i živih. I ja, od mog kuma, njegov bratanac, on je sveštenik tamo u Ohaju, i on dečko nam je poslao isto sliku u tom jednom manjem mestu, gde je u jednoj ulici iz tog mesta postoji slike poginulih veterana, čak iz ovih tih nekih njihovih ratova, ovaj, posljednjih, a u jednoj ulici živih, na primjer iz tog mesta. I onda na takav neki način oni to poštuju. Naravno, kao što se poštuju u Rusiji, se poštuju veterani izuzetno, no, u društvu, ovaj, kako i oni, da kažemo još koliko ih ima živih iz Drugog svjetskog rata, tako i ovi iz ovih ratova od Afganistana do dana, do Sirije, što se kaže, ovaj, u Evropi, smetalo to kome ili ne, u Engleskoj, ne znam, u Holandiji, sve tuda i zakonom regulisano izuzetno, eto i u Hrvatskoj, eto, izađe se samo državni ministar, kaže da su veterani temelj države, da nisu teret države. Reci mi ovako, od bivših, da kažem, komandanata jedinice, je li došao neko da vas poseti? Pa naravno da jeste, znači to da kažemo, prvenstveno general Delić, on je tu svakodnevno koliko je u prilici, pogotovo zbog njegovih zdravstvenih problema, ali i tu moramo isto skrenuti, svi znamo da je on član jedne partije, ali moramo reći da je on u celoj ovoj priči našoj ipak nastupio oficirski i roditeljski prema svojim vodnicima i da to jedini koji je uspeo da koliko je god je to izgleda i nemoguće zaista odvojiti politiku od nečega, on je čovjek čak i tamo gdje je nastupao u skupštini i predlagao taj zakon gdje smo mi svi vidjeli da je čovjek ignorisan na neki način tamo, da baš koga briga u stvari tamo za neki borački zakon, on nije nastupao, on je u svi tim predlozima nastupao kao Bože Zardelić, kao general. Znači nije, iako eto imao je šansu kao poslanik, ali vidimo da
da i to čak možda negde nije dovoljno, vidjet ćemo. Dolazio je i general Živanović, komandant 125. Mada je bio, da kažem, u nekom kraćem periodu, dolazili su još neki generali, dolaze oficiri, da kažemo, nižeg ranga, podoficiri, dolaze u svoje vojnike, eto, za ovih 47 dana nekoliko hiljada ljudi je prošlo, i boraca, i građana, da kažem, eto, za sada i komandanti su uz nas. Mislim, za sada u smislu general Lazarević, on je isto, koliko znam, bolestan, da. Naravno, gospodin general Pavković, on je u zatvoru Finskoj i on čeka da se njegova sudbina tamo reši. Vidjet ćemo kako će to ići. Dobro. Ja bih voleo da vi skupite, što se kaže, što više zdravih snaga za tu vašu borbu, da istrajete prosto u tome, jer mislim da to jeste na neki način istina. Mislim, bez obzira koliko mi sa komšijama se ne mirisali, ali borci moraju biti, što se kaže, taj neki zdravi temelj. Čak sam ja sretao i na internetu nekih slika gdje otprilike se tačno vidi i živi i mrtvi borci kako drže zapravo zemlju. Tako da kažem, želim da istrajete u tim zahtevima za vaša prava, koje ljudi mogu zapravo da vide i na sajtu, ali mogu i da zapravo dođu u sam Pionirski park. Ja bih to zapravo i voleo da ljudi dođu u Pionirski park, prva stvar da vide vas, da vas upoznaju, da popričaju sa vama, a između ostalog da vide zapravo i te zahteve koji, kažem, nisu politički, nemaju veze sa politikom, tako da su to zapravo neki ljudski zahtevi, kažem, eto, da će Bog da zapravo istrajete u tome i da zapravo dođete, što kažu, za života do tog boračkog zakona koji će pomoći zapravo populaciji ratnih veterana i invalida i sve ostalo. Da, nažalost, ne gledamo te neke, po meni, tužne scene. Znači, ako je jedan ratni vojni invalid mora da ide tamo u toalet 500 metara ili koliko već, mislim, čovjek koji je očigledno da ima problem i treba mu podrška za rešavanje tog problema. Mislim, i vama, ne mora znači tako čovjek, to mislim da je ovako velika zabluda, ljudi koji rešavaju taj problem, da on taj posttraumatski sindrom ne doživljava kao neki ozbiljan problem, već misli, aha, imaš sve delove tela, ti si u redu. Pa moram ovdje da kažem sljedeće. Posttraumatski stresni poremećaj, Svjetska zdravstvena organizacija ga ne ograničava, ali ima više tih vrsta, ali da kažem, ima taj akutni koji, eto, da kažem, većina je preležala to u nekom posleratnom periodu od nekoliko mjeseci. I to većina, da kažemo, ozdravi. Ali je problem hronični taj PTSP, koji kad postane hroničan, on ostane zauvek. Znači, on je neizlečiv. Samo može da se kontroliše, ali da kažemo kontroliše, ali je potrebno veliko razumevanje kako društva, tako i u porodici. A mi to u ovom društvu nemamo. I ljudi kojima se ustanovljava taj posttraumatski stresni poremećaj, nemaju pravo da odu, da apliciraju, da ostvare ta neka prava i primanja, jer su ograničeni na 5 godina. Znači, koji je zadnji učesnik 99. godine do 2004. ako ostvario neko pravo na osnovu te diagnoze, to je to. Danas nema, ali i onda, eto, mi odemo tamo i oni kažu, ne, nemate pravo i to nema veze, ili ali neko, kad neko ubije, kad se sam ubije, onda kaže, da, on je pogođen PTSP, on je pogođen tim nekim stvarima, ili kad treba da, eto, dobije neko, sad ja hoću da idem u lov, položim lovački ispit i naravno da mi treba puška, naravno neće reći, ne, ti si, ali kaže ti to na neki način, ne, ti si lud, ti si bio u ratu, znači, tako je u stvari, a ne znam šta, i onda će oni da upotrebe, da, ipak imaš dijagnozu, to
to ovaj, ne može da ti donese neka, neka, znači u stvari u sve u, neko, ne, u nekoj zabrani, a ono da bi ti trebao da ostvariš neko pravo, da čak i dobiješ neki novac i neki status, to ne, ti si bio ograničen 5 godina posle ratnih dejstava i to je to. I naravno mi to tražimo, to je jedan od ključnih zahteva, pogotovo za borce, jer ima ljudi koji nikada nisu bili kod psihijatra. A generalno... Boraca, jel? Pa nikada, ali pogođeni su time. I onda ljudi odu u drogu, u alkohol, odu u probleme, porodice pucaju, rat je svaki dan u porodicama, znači trpe supruge, deca, najviše deca i nisu kriva i odgovorna, ali trpe to, znači, pogotovo ljudi kad dobiju toliku količinu tog stresa da i fizički propadaju, znači da se srce strada, krvni sudovi, ljudi dobiju rak, znači zubi odlaze, znači to totalni poremećaj organizma koji izaziva taj posttraumatski stresni poremećaj gdje ima dijete isto dijagnoze depresije, anksioznost i svega toga i neko se ovaj dan danas igra jer to ograničenje od 5 godina to nisu sigurno dala struka, dala medicina, to je neka administracija koja je to pokazala koliko je baš briga za... za boračku populaciju. I mi sad, znači ono što je u svijetu rešeno, mi moramo ovdje da da već godinama raspredamo i da raspravljamo i da, da pričamo. Imamo literaturu, da kažemo, i našu čak, gdje se govori da nema i poslije 20 godina da nema ovaj ograničenja za taj hronični ovaj PTSP. Eto, znači mi ćemo svakako se boriti za te stvari. Taj borački dodatak isto je jedna sramna stvar da čovjek koji ima sad 40 godina 20 godina ništa nije dobio i da čeka na, nekom, na neko primanje, na nešto, ali prvenstveno i to je poštovanje, kad se dobije nešto taj će neko osjetiti da evo država mi se setila pa nešto mjesečno imam nešto skromno koliko god i svako bi bio zadovoljan ovaj, ali on po tom novom predlogu morat će još 25 godina da čeka da bi možda eventualno dobio nešto. Da bi možda dobio, znači da bi opet bio socijalni slučaj. Jer ovaj kompletan taj njihov predlog nacrta zakona drži veterane u poziciji socijalnih slučaja. I mi smo zbog toga u tom parku. Eto, znači mi imamo tu, dok smo kroz park pokrenuli smo tu pismenu ovaj, podršku građana i boraca, boraca posebno da bi pojačali taj 0,1% kako smo karakterisani. Proširili smo to kroz Srbiju. Počeli smo malo u Knez Mihajlovoj, danas je kiša, ovaj, eto kad bude suvo lepo vreme, od 2 do 4 budemo kod Ruskog cara, malo tamo priđe narod, subotom imamo te ratne priče u 5 sati, dođe i omladina, čuje tu živu ratničku reč, druže se sa nama, bitno je taj deo, nije to samo mi sad dobijemo borački dodatak, stavimo pare u džep i idemo dalje, ne, nego bitno da mi prenesemo na tu omladinu duh orlova koji imamo, koji smo mi dobili od nekih naših starih i koji nas je nosio u tim ratovima i tako da i ta naša omladina ne bude opoganjena i zatrovana sa raznim glupostima, nego barem to je deo duha orlova, eto mi živi smo ti koji smo i nekoj obaveze da im prenesemo, da eto oni sutra kad bude bio odsudni moment da budu spremni da brane isto svoju otadžbinu i svoj narod. A mi ovaj, eto, možemo pozvati prvenstveno braću da nas se pridruže i dalje. Dosta ljudi je prošlo, mi ćemo eto u datom trenutku jedan dan ili datum odrediti kada će nas biti više da budemo i dalje tad, da pokažemo svoju odlučnost i upornost i da nas ima i više od 0,1% i da ćemo biti tu dokle god je potrebno, eto, predsjednik pa da će imati razumevanja koliko ćemo mi imati strpljenja. Da isteramo tu stvar do kraja, da se to konačno reši. Ali vidjet ćemo, mislim, toliko godina je prošlo, toliko obećanja, toliko svega toga, mi apsolutno ne vjerujemo više nikome ništa, ali vjerujemo da je stvarno trenutak i eto mi ćemo da mi otvaramo tu priču da se to konačno reši, da u Srbiji ratnik bude poštovan na neki pravi ljudski način i da to bude isto zakonom zagarantovano. Mm-hmm. Dobro, ja stvarno želim da vi ovaj uspete. Mislim, ovaj... mi možemo sad ovdje pričamo da, dugo i dugo. Ali kažem, ovaj po meni ovaj suština da pored tog poštovanja vas kao populacije, da bude zapravo to neka vaša misija, to zapravo razvijanje svesti kod ljudi.
da nisu oni u odnosu na druge narode podređeni, da nisu kao Srbi nekakvi ratni zločinci ili nešto tako, već jednostavno da imaju tu razvijenu nacionalnu svest i taj duh Orlova što si ti naveo. Da, da, pa mislim kako je sve karakterisano loše, dobro smo mi opstali uopšte i da nas ima i da možemo da funkcionišemo. Evo baš za tu našu priču, za tu boračku populaciju, da kažemo, bilo je u tim ratovima, naravno u svakom ratu bude nekih tih negativnosti, ali zašto bi 99% ljudi ispaštalo zbog onih 1%? Koji su, iako su... Pa i manje. Pa i manje, ali da kažemo, eto, da kažemo, ipak ima tu neku minornost, to negativno, a totalno je obrnuta priča, ne znam, krađa, pljačkanje, tih nekih gluposti. Pa nije niko mogao da radi nešto sad pojedinac ili ne znam organizovano da to neko drugi ne zna, pogotovo vojci. Naši su generali bili optuživani za neke stvari, neki su naravno i oslobođeni jer apsolutno nije bilo nikakvih dokaza, a za neke su se fabrikovali dokazi i fabrikovali neke stvari samo da bi mi, znači, bili označeni kao nešto loše i negativno. I kao i predstavljeno u međunarodnoj zajednici, ali i okarakterisano i ovdje u sopstvenoj zemlji. Pa gdje to ima, imali to mozga i logike, ali mada znamo kroz istoriju da su se neke čudne stvari ovdje dešavale kod nas, ali eto sad ih mi preživljavamo, gdje su ljudi zaista, mislim, da ne navodim sad primjer, ali je nevjerovatno da ti u svakodnevnici možeš da doživiš tu neku, taj negativni odraz, taj koji ti je nalepljen, kao u nekom ogledalu kad nekoga sretneš u nekoj priči, na šalteru, kad ideš, kad podnosiš neki zahtev, bilo gde, u bilo kakvoj sferi, kad kažeš da si, ne znam, ratni invalid ili ratni veteran ili ne znam šta, ljudi te gledaju čudno, nekako sa nepoverenjem nekim, sa nekim prezirom faktički, neki, da kažem, određeni ljudi, mislim, ti treba da imaš, odnosno da nemaš ruke, noge, pa da bi rekao da si ratni vojni invalid, pa da bi neko kao, eto, sažalio bi ti se nešto, pa da bi te pustio preko reda, na primjer. A mi apsolutno ne tražimo da budemo prvi u redu, zna se ko ima prednost, trudnice i stari i sve, ali eto, nek budemo treći bar. Zašto bi bili 100? Kao što i jesmo. Ali možemo biti negde, ako smo mi taj određena ta manjina, ipak koja je žrtvovala najviše život svoj, zarad većine, pa zašto ne bi bili na neki način posebno tretirani, zašto? Zato što je to tako svuda u svetu, a da je normalno i da se ja ponosim sa time što sam bio, kao što se ponosim, pa da ja treba da se idem ponosno ovde među ovim narodom, a i da se taj narod ponosi sa mnom. I da zna da sam ga časno i pošteno branio, kao što je srpski vojnik uvek časno i pošteno branio svoju zemlju. A ne da se stalno predstavlja medijski taj, da kažemo, jedan loš procenat. Mi imamo problem što nama mediji većinom i nisu, da kažem, u srpskim rukama, već jednostavno to kontrolišu stranci. Mislim, oni su, da kažem, to vlasnici tih medija, tako da zapravo se to po meni najviše i ogleda za taj 11. novembar kad čujem kao da je to dan primirja. Ja samo znam zapravo ko kontroliše taj medij, odnosno ko je vlasnik, pa onda i logično što se takve informacije filuju u javnosti. Pa ne znam, mislim, generalno sve ove godine, opet ponavljamo, mi u stvari ponavljamo mnogo toga, svi, kompletno sistem je zakazao. Da, naravno. A mediji pogotovo. Mediji su bili taj instrument koji je nas predstavljao na taj neki loš način. Da, zapravo oni oblikuju mišljenje javnosti. Znači, oni su ti koji određene informacije, određene momente... Kao što sada zakazuju mediji. Evo, znači, mediji su preuzeli neku ulogu, eto, da kažemo, košari paštrika, to je izašlo sad u nekim zadnjem nekom periodu, par godina. Izašlo, mada mi smo dugo bili na internetu, ne znam, po Facebooku, po gde je ta priča, da kažemo, plivala ovako i izašla je, znači dostigla je taj neki svoj maksimum, da kažem, u tom nekom virtualnom svijetu interneta,
I onda se to prelilo u realnost, u javnost, u društvu ovde. Imamo te filmove, ove filmove, ratne priče sa Košara i Paštrika. Eto, to je uradio RTS u saradnji sa Ministarstvom odbrane i Zastava filmu. Ja tamo poznajem te neke ljude. Dobro, oni nisu nadležni za ovaj deo informativni, ali ta kuća RTS nacionalna, evo, mi smo njima pred vratima već 47 dana, zar ne može jedna emisija da se obezbedi u jutarnjem programu u Beogradskoj hronici? Pa naravno da u Beogradskoj hronici. Ili, ne znam, da možda ne, upitnik, već šta god, pa da se priča na ovakav neki način. Mislim, mi nismo došli tu da pljujemo političare ili ne znam šta, da se bavimo politikom. Mi smo došli da nateramo političare da se bave sa nama. I naravno da ćemo ono sve što kažemo, pa i ako kažemo neku činjenicu koja se može da se sviđa ili ne sviđa nekome, pa i političarima, da li je on vlast ili opozicija, ali činjenica je da kako se radi sa ljudima. Istina je to. Znači, zašto bi neko bio imun na neku kritiku? Okej, ljudski je da bude iskritikovan i da prihvati tu kritiku, pa da vidimo, ajde, da vidimo ljudi, da popravimo neke stvari. Znači, loše si radio, nisi uradio dobro i sad radiš loše. Znači, nas ne zanimaju vlasti, mi smo ispratili sve prethodne ove vlasti, ispratit ćemo i ovu kao svaku sljedeću. Ova jedino ima priliku, evo, dok smo mi još tu, da to reši. Ako nas je ova vlast okarakterisala kao heroje i dozvolila da se rade ovi filmovi, da se štampaju knjige, da se rade tribine o Košaru, Paštriku ili već ne znam šta, a da to bude samo prvo poluvreme. Ajmo, ljudi, da imamo gde smo sad. Znači, ako smo, znamo, bili smo na braniku otadžbine, znamo gde smo bili. Ajde da imamo gde smo sad posle tog branika sve ove godine i gde treba da budemo. Znači, ajde. Znači, mi smo u tim filmovima. Mi naglašavamo te probleme. Mi treba budemo saslušani. Evo, saslušajte nas. Mi ćemo vam reći. Niko nikada nije došao od tih političara, bilo kojih tih opcija, i pred izbore, i posle izbora, bilo koga, niko nikada nije došao nama i prišao i rekao: ljudi, šta vama treba? Recite. Pošto je evidentno da oni ništa ne znaju i da ne žele da znaju, u stvari. Znači, mi znamo gde gori, gde je problem i kako treba da se to reši, ali opet na neki ljudski način. Čak i u tom finansijskom delu mi ne tražimo ne znam šta. Ne tražimo neki maksimum, a da bi imali sva prava, jer je država izuzetno uštedila na nama sve ove godine. Znači, uštedila je milijarde nečega, dolara, već čega, maraka u onom periodu, evra, sad, dinara, stotine milijardi. Je uštedila. Mi bi imali sva prava da tražimo retroaktivno i sa kamatom. Kao što se nama traži kad mi nešto dugujemo za struju, za ovo, za ono, pa nam šalju izvršitelji, pa žele da nam oduzmu ono što smo mukom jedva stekli, možda imamo i već ne znam šta. Imamo primjere ljudi koji nemaju struju i okamaćeni su, znači, 10 puta. Ljudi koji imaju 2 godine učešća u ratu. Eto, heroji. Koji nemaju mrlju jednu u svojoj karijeri, to je ratničko. Ali eto, na takav neki način, kao da su svjesno i namjerno kažnjeni. Pa taj zakon, taj nacrt zakon, i taj neka da ga donesu, pa taj zakon mu neće vratiti brojilo tamo na kuću i neće mu uključiti struju. Neće nikad. Može 100 godina da živi, još neće nikad taj zakon to da mu reši. Nikada. A poštenje najpre sigurno neće. A ne u taj deo gdje bi trebalo da, znači, ako govorimo o herojima, pa ajde, vidite, pogledajte gdje su. U kontejnerima, gdje su već. Nemaju hleba ljudi da jedu. Nemaju, prokišnjavaju im kuće, nemaju kupatila, nemaju, znači, rasturaju im se porodice. I onda ljudi, naravno, da u sve, znači, ratnik, jeste ratnik i borac, ali nismo svi mi od čelika. Imamo mi svoje neke živote dalje i pokušaj vraćanja u normalnost, u normalu života. A ako znamo da se niko od nas nije vratio isti. I zašto smo mi kažnjeni sve ovo, jer ovo je sve kazna. I mi jesmo, za nekoga smo mi teret ovdje, jer tako se ophode prema nam. A sad se hvale sa nama, evo, heroji, na sve strane, puna im usta. Pa evo, baš kad je bilo, ne znam šta je bilo ovo pred skupštinom, ove generacije oficira, kad je to bilo sad u septembru, promocija, i baš je bila ta pesma Vila sa Košara. Niti je poznat Neven, niti sam pozvan ja. Niti su pozvani moji saborci. A pesma se već na neki način
da kažemo, menja i ne potpisuje se autor, da, koji je zaštitio, znači rečeno, mislim, čovjek je zaštitio i treba da zaštiti. Pa i treba, to je njegov intelektualno delo. Čovjek je autor, ali eto, gde smo mi? Ti o kome pesma govori? Znači, našim mrtvim saborcima koji su ginuli na naše oči, o našim ratnim drugovima. I gde su ti naši saborci sad živi? Gde su na tim nekim manifestacijama? Gde su u Nišu? Gde su u Batajnici? Znači, u Batajnici je parada, a mi smo u Pionirskom parku, u šatorima. Gde su? Pa eto, pa evo, ako će neko ovo da gleda, ili služba neka, BIA, CIA, ko već prati ovo sve, ko već ovo sve prati ovde šta se dešava? Ljudi pitaju da, kada će se reši pitanje ljudi i boraca koji se žrtvuju za ovu zemlju, za ovaj narod. Ne interesuje me ništa više. Na mom će grobu neće pisati ni četnik, ni partizan, pisat će srpski vojnik. Prosto jednostavno, može li to neko da shvati ili mora svakome ponaosob da se crta, ali mora izgleda da se krene od predsjednika pa na dole da se nacrta svakome. Premijeru, ministru i svima nadležnima. Ne samo ovima sad, nego svima prethodnima, a i svima budućima. Da postoje neki ljudi koji su se žrtvovali i koji dok su još sam u snazi nekoj, bit ću spreman da se žrtvujem opet. Jer nijednog trenutka se nisam pokajao što sam bio u ratu. Ali nemoj da me ponižavaš, nemoj da me, znači, da me gaziš. To je poenta svega. Jer nisam to zaslužio. Ne tražim ja ništa drugo osim poštovanja. Ali ima braće koje su ugrožena, kojima treba pomoći. Ali nemoj ga tretirati kao socijalno slučaj. Znači, ako ga smatraš herojom, ophodi se prema njemu kao heroj. Znači, nemoj da dozvoliš da ide ti po kontejneru, da gleda to svet, da budemo sramota. A hvalimo se sa nekim nakaradama i nekim nakaznim stvarima. Naopakim stvarima. A ne hvali se sa nečim što treba ti bude pravi ponos i čast i poštovanje. Imaš te neke žive ljude tu, imaš, ispoštuj ih. Evo pa imamo mi taj primjer, znači, ako pričamo o nekom danu veterana, ne znam, prethodne neke ovde strukture imali su 4. juli, dan borca, šta ja znam, partizani, oni su imali, da. I eto, oni su imali sve za garantovan, tamo nije bilo nikakve podela, svi su bili borci, izvolite, ti imaš toliko, ti imaš toliko, ti imaš pravo na ovo, imaš na ono, imaš na banje, imaš na lečenje, imaš sve, u suštini. Imao si prostorije, imao si udruženje, imao si cijelu infrastrukturu, pitao si se nešto, bio si, čak si se bavio politikom na neki pravi način, ili si imao pravo glasa tamo, i imao si pravo kao borac da odeš negde da nekome, da kažemo, natrljaš nos ili uši. A sada, ništa. Ne smiješ glavu da digneš ovde, jel? I ako digneš u Pionirskom parku, kad prolazi poslanice, oni okreću ti glavu. Nekome kažeš pomoć Bog, nekome dobar dan. Da nekome ne smeta, ja kažem. Ali jednostavno okreću ljudi glavu. Pa taj Milovan Dreco koji je bio sa nama dole, znači novina koji je bio sa nama dole. Sa nama bi faktički bio jedan od nas. Koji je sad narodni poslanik. Da samo pozdravim. Prošao, ja sam ga video, prošao je pored parka, znači okren, nije shvatio, zna ko je tu, zna mene, zna da sam ja tu. Zna ko je tu, da su ti heroji o kojima je on govorio i pisao. E, ali misliš da pre radi ako bi on kojim slučajem došao, da bi to oštetilo u njegovoj, da kažem sam... Ma ne zanima me da li mu oštetilo, šta bi, znači gde si prijatelj ti, ako si bio deo nas, što nisi ostao deo nas? Gde si ti otišao u politiku, ne znam, u šta si otišao, zaboravio si na nas. Mi smo sad nebitni, ne možeš da nam pomogneš ili nećeš, ili ne smeš. Ne on, samo ja sam njemu dao, ja lično preti njega nemam ništa. Ali dao sam primjer samo jedan, za sve ostale. I te ministari, ti sekretari, ti svi, političari kompletno. I taj predsjednik, gde si prijatelj, znači bio si na otvaranju spomenika Kate Cerni pre 2 godine, tamo obećao si da će sve biti kako treba. Tibor Crni zapravo. Da, Kata nam dolazi tu svaki dan, znači Tibor Crni, mislio sam na Katu, ženu, zato što i ona isto, znači, razočaran u sve ovo. Znači, eto, podsjećamo predsjednika, šta je obećao? Isponi ti to, prijatelju. Znači, ako može ovo, ono, može, šta smo mi? Jesi obećao da ćeš da se brineš o herojima? Jer stoji ovde u ustavu, šta piše? Invalidima, ratnim veteranima, žrtvama rata, pruža se posebna zaštita. Posebna, u skladu sa zakonom, ali posebna zaštita. Evo, član, koji je član? 69. Ali opet socijalna zaštita, u redu. Pošto smo mi socijalni slučajevi za ovu državu ovde, svi kompletno. Pa šta treba još da pričam, jel? Da se neko ne uvredi. Ja nemam taj problem, ne vređam nikoga. Jer se plaši neko nešto. Tam posla.
Jel treba neko da se plaši, ili ja treba da se plašim u svojoj državi da kažem nešto? Pa naravno da ću da kritikujem svaku vlast koja se ophodi prema meni maćehinski. I prema tvojim ratnim drugom. Pa prema meni, da kažemo, prema svima nama. Ako ja sad govorim ovdje u ime dela ljudi, sve, mislim, kad kažem meni, mislim na sve moje saborce, ratne drugove, ali kako mrtve, tako i na žive i na mrtve, isto. Gdje su spomenici? A ne prozorske ploče i metalne ploče, prozor od autobusa, to je za mene, znači ono tamo na Savskom trgu, prozor od autobusa. Ne tražimo mi sad da se zauzme avala ili ne znam šta. Napravi, prijatelju, spomenik, bre, dostojan i dosledan. Stavi jarbol pored tog spomenika, stavi zastavu, stavi grb, negdje na lokalu treba da ima i imena i napravi neki centralni spomenik da sa svim imenima, koliko imaš... Možda u Novom Beogradu recimo, radi, ima onaj ledina, ne znam kako se zove, ali iza tog ušća ili kako već je na ledina gdje se nalazi... Ona vatra nekog bratstva jedinstva. Ma stavi na Slaviju, stavi spomenik, stavi u sred Knez Mihajlove, čega se stidiš? Stavi ovdje u Pionirski park, preko puta Skupštine, ima zemlje, pa spomenik ovaj što stoji tamo truli onda u prolazu, onom blizu Moskve, znači treba je da bude u Pionirskom parku, onda baš pored nas, na onom Brežuljku, valjda tu. Pa ne znam kome je to nešto zasmetalo, pa je pomereno kao Novi Beograd, pa ne znam gdje će sad biti gore negdje na Dedinju, nemam pojma. Od čega se bre stidite i koga stidite, ko vama komanduje bre, vi vodite ovu državu ili neko vodi vas? Jeste vi, ako pričate, mislim, to je van svakog razuma. Pričam ovdje o ljudskosti najprije. I o poštovanju neki, ja sam rođen ovdje, ljudi, znači, da branio sam ovaj narod i branit ću ga opet. Zašto ja ne mogu da budem ispoštovan na neki pravi način? Opet kad kažem ja sad, govorim o svima nama. Populaciji. O populaciji. Je sramota dići spomenik svojim deci koja su dala svoje živote. Deci prvenstveno 19-20 godina. I ja sam bio mlad, ali oni su svi isto bili mlađi od mene, kao što sam ja bio mlad 92. godine sa 18,5 godina. Kao što su i tada i 91. i 92. isto ginuli, kao što je ginuo Stojadin taj pored Milana Tepića koga nosiš ti, isto mlad, znači i on je dao reč, kao oficiri, svi smo mi dali reč. A ta slika koja je postavljena iza Tepićevog spomenika od Stojadina, stojala je, ne znam... Neko je to iscepo i žvrljao, znam. Neko je došao iscepo. E pa tu treba da bude, ne znam, dole ispod, dole par... Dole isto tu u tom delu, nizu, dole u parkiću, treba da bude ovaj spomenik herojima sa Košara. Mislim, okej, što bi to nekome smetalo, to je trebalo bude postavljeno, pa ako je njima, onda i svima. Ali napravi taj prijatelju centralni spomenik, već jednom da to rešim. A ne, i da sutra ne dođe neko kao što su neke vlasti, spomenik, ne znam, kralju Petru ili Petru Bojoviću ili, ne znam, iz Prvog svjetskog rata govorim, rušili i pravili svinjce i obore od toga. Čemu mi pričamo ovdje? Kako poštovanje? Gdje je bre poštovanje? Gdje je? Koji je borac zadovoljan kako tamo kažu političari i ministri, već ne znam ko je nadležan i ta neka štetočinska udruženja. Pa kako vas bre nije sramota da kažete da je borac zadovoljan? Volio bih da vidim jednog u oči, da ga pogledam borca, da kažu, pitajte ga da je zadovoljan odnosom države prema njemu sve ove godine. Nema takvoga. Oni su zadovoljni što imaju, znači što primaju novac i što primaju, imaju svoje plate, imaju službene auto, oni su sigurno zadovoljni. A ljudi koji nemaju struje, koji nemaju hleba da jedu, kako mogu da budu zadovoljni? I tim tretmanom, gdje su bačeni na najgore dno dna, društva i svega toga, ponižavani, gaženi. Meni su govorili 100 puta, ti si lud što si bio na ratištu, ti si budala sa ratišta. Meni lično. Čak i oni neki ljude koje sam poznavao. Kako sam se ja osjećao? Kao da tražim posao, razgovaram, kao zvat ćemo te, pošto ja naravno neću reći ili slagati da nisam bio, da ću reći sa ponosom da bio sam učesnik rata, branio sam svoju zemlju i svoj narod. Šta je sporno? Šta je to problem? Plašiš se nešto toga? Ja sam ludak sa ratišta, jel? Naravno nisu me zvali nikad više. Takav je odnos prema ljudima. A da ne pričamo kad treba onim nekim zakonskim aktima, o podzakonskim aktima, propisima, već ne znam, ima ih milion, piše ko kako kome odgovara, ko kako ko hoće, ko kako dođe, kako kome padne na pamet. A ne kako treba. I na neki pravi način. Znači, nije ovo moja neka sad ovdje frustracija, nervoza, ne znam šta. Zaista je tako i ne može da se govori o tome na neki, ne znam kakav, miran i akademski način.
Prostim rečima mora da se kaže, znači da zamajavaju ljudi i zajebavaju sve ove godine. Bre. Pravi nas budalama i ludacima i temperature od 37,5. Nego će, kad nešto, eto da kažemo, kad je nešto ozbiljnije za njih i za njihovu decu, unučad, već šta imaju. Zašto ne mogu da imaju prednost kao isto i ti ratni vojni invalidi? Zašto veteran ne može da ode na VMA ako ne postoji neka druga institucija kao što postoje svuda u svetu, veteranske institucije posebno za rehabilitaciju, za lečenje, za sve. Kad nemamo mi, a hvalimo se sa nekom vojno-medicinskom akademijom. Pa kako mi nismo mi deo vojske, zašto smo mi neki u nekom ministarstvu za rad i socijalna, pa dodata ta boračka pitanja. Mi smo svi bili pripadnici ministarstva odbrane u aktivnom vršenju dužnosti odbrane otadžbine. I kad smo demobilisani, mi smo gurnuti u tu neku socijalu. Zašto nismo ostali pri ministarstvu odbrane? Kao što je negde svuda u svetu, ako nema to boračko ministarstvo, barem u tom delu ljudi ostaju pri ministarstvu odbrane, znamo kako je to, eto u Americi ti ljudi. Imaju pravo, veterani, bre, da nose svečanu uniformu kad je, mi nemamo pravo da nosimo, nemamo uniformu. Što su predlagali, znači, da imamo uniformu kad su svečanosti, eto, kad taj dan veterana sutra bude svečanost naša najveća, da mi imamo uniformu, da se obučemo svečano, koju bi mi opet nekako platili, ne mora država to da plati, ali neko osmisli tamo ministarstvo odbrane, nek tamo angažuje svoje ljude i tamo krojače, već koje šta je, nek da to nam sašiju lepo, kako treba, kako dolikuje pedantno, da budemo jednobrazni, da ne budemo čerga više. Neće ni to. Zašto ne može da bude ispoštovan čovjek koji je ratovao za ovu državu? Barem kad umre, da mu se pošalje počasna straža, počasni pluton, da bude. Ni to neće da daju. Ni to. Znači, ako nije ispoštovan za života, zašto bar ne može da bude ispraćen sa ovoga sveta na dostojanstven i pravi način? Kao što to viđamo, eto, u filmovima viđamo kako ide počasni vod, kako je. Pa poštuju se taj neki nosilac partizanske spomenice, on se poštuje. Njemu ide počasna straža i počasni vod i počasni pozdrav. Počasni pluton. Zašto to ne može? Pa pilot Ilja Rizanov nije... Kad je umro, nije ispoštovan. Čovjek koji je bio oboren, koji je jedva preživio, koji se razboleo, znači od tih trauma, svega toga, i umra čovjek. Znači nije ispoštovan. Na pravi način. A bio je ratni veteran, pilot. Ej, zašto? Čovjek koji je stavio svoju glavu na pa planu. Pa kaže, znači svi ti znaš koliko nas imaš. Zato... Ljudi umiru svaki dan, ljudi se ubijaju. Vrše samoubistva, duže ruke sebe jer su gotovi. Pa nema nas koji smo bili tamo, znači na prvoj liniji, da nismo zažali što mi nismo ostali i mi da i poginuli tamo. Kao i naši ratni drugovi, ja ne doživljavam ovu sramotu, ova poniženja sve ove godine. I onda se neko čudi kad neko uzme bombu, digne se u vazduh i puca na sebe ili u drugi to. I onda kao, eto, budala se ratište. Dobro, nismo svi isti. Nismo svi isto karaktera, ali nepravda je velika, svi trpimo tu nepravdu. Barem mi, znači eto, ako smo časno odradili deo svog posla, šta je sad sporno? Gdje koči, ko to brani, ko to više zabranjuje nama? Da mi budemo ovdje prepoznati, kao svuda u svetu, a ne nevidljivi veterani, kao što i jesmo. Evo dokaz da smo nevidljivi naših 47 dana u Pionirskom parku Beogradu. Ej! Svima smo na pragu pred vratima. Svima. Jer te su i skupštini predsjednici. Svima. Svima. Evo, ja želim da se zahvalim na gostovanju u našoj emisiji. Ja se nadam da će upravo ove zapravo tvoje priče, tvoj neki vapaj da se pomogne zapravo veteranskoj populaciji, da će razbuditi zapravo i građane, a nadam se naravno i ljude u nadležnim institucijama. Tako da ono što ja mogu da ti kažem za sam kraj i da poručujem za tebe i za tvoju braću, veterane, dogodine u Prizrenu. Da će Bog jednog dana da se vratimo. Hvala tebi na pozivu i pozdrav svim gledalcima. Ne znam da će koga šta razbuditi, mi ćemo biti budni svakako tamo u Pionirskom parku i uporni da istrajemo do kraja. To hvala, pa se vidimo opet nekom drugom prilikom. Naravno.